Učenici gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove i ove školske godine učestvuju u projektu Viki gimnazijalac koji organizuje Wikimedia Srbije, a tokom koga se đaci upoznaju sa Wikipedijom, najvećom online enciklopedijom na svetu, njenim prednostima i uređivanjem. Cilj projekta je da učenici pišu referate kojima proširuju Wikipediju na srpskom jeziku. Wikipedija na srpskom jeziku postoji već 14 godina i ima negde oko 345.000 članaka. Cilj je da se Wikipedija iskoristi kao nastavno sredstvo, jer koristi za učenike su brojne. Kao početna faza ovog projekta u samoj školi održana je radionica za 15 rođaka prvog i drugog razreda, pa smo neke od njih pitali šta su naučili ovom prilikom. Naučio sam način na koji se stvara jedan dobar članak. Poenta je da ne bude uvredljiv i da bude neutralan. I odlučio sam da napišem članak vezan za oblast istorija i kulture. Treba da imamo dobre izvore, da ne koristimo lažne profile i lažne stvari koje nisu potvrđene, nego treba iz stvari koje su dokazane i koje možemo da koristimo u našem članku. I mislim da članak najpre treba bude sažet, da ne treba bude puno dugačak. Pri pisanju članaka na Wikipediji treba se rukovoditi objektivnošću, treba se rukovoditi izbjegavanjem navijačkog tona i za svoju temu odabrao sam članak o Ivanu Iljinu, ruskom konzervativnom filozofu s početka 20. veka. Staropazovačka gimnazija od prošle godine sarađuje sa Wikimedijom Srbije i do sada su održane dve obuke za učenike od prvog do četvrtog razreda i seminar za profesore kako koristiti Wikipediju kao nastavno sredstvo na kome su oni obučeni da pomažu učenicima prilikom pisanja članaka.